Milena Kačavenda je kao ovonedeljni vođa sinoć imala zadatak da izabere potrčke koji će boraviti u izolaciji do nominacija. Ona je u toku dana razmišljala kome će dodeliti ovu titulu i sa Markom Đedovićem je diskutovala o ovoj temi, a onda je na kraju donela konačnu odluku. Razmišljala sam kratko i jako mi je zabavno. Biće interesantnih izbora, ali nisam sigurna još koga ću izabrati. Prvo bih podigla Bogdana, Mister Mungosa, Miličicu, Vanju, Saru, Terazu, gospođu Slađu, Teodoru, Snežanu, Uroša, Bukilića, Sanjina, Lady D i gospodina analitičara Slobu. Počela je Milena. Moji ovonedeljni potrčci su Nikola Bukilić i Teodora Balzak. Izabrala je Milena. Nisam se nadala, bilo je i boljih izbora, ali svakako se neće ništa desiti. Smor mi je malo kumo, očekuješ previše, ali nećeš dobiti ništa, rekla je Teodora. Teodora, ti si prošla razne turbulencije, ali morala sam da učinim ovo mom malom, rekla je Milena. Pa moram ići kada sam već izabran. Lepše mi je tamo nasamo da se ispričamo nego ovde pred svima, rekao je Nikola. Top je izbor. Ljudi se guraju tu po ceo dan ispod kreveta da bi se poljubili, rekao je Marko Đedović.